I mi tu kad bi ušli u dublju analizu, sad ti i ja, ti si tamo provao možda godinu, dve života, mi odlično znamo da u tom Mordoru ili tvrđavi zla koja se nalazi a ponovo obojena ružičastim, jer stavimo vam ružičaste naočare da ne vidimo, da ne vidite šta mi radimo tamo u tom Mordoru, a tamo ima i trpanja reditelja u gepek, ima i droge. Onda nije ni čudo što se ona kuća i pozorište zove Lucifer. Tako je. To ste isto komentarisali na storiju. Pa, ja bih volao da neko izađe i da kaže to nije tako i da nam da dokaze. Ali obzirom da se desilo s Ivanom Bodrožić, šta se desilo u Hajatu, koja mu je bila ljubavnica i on zna, da ja znam da mu je ona bila ljubavnica dugogodišnja, koja je igrala po stolovima u klubu privrednika, ponašala se kao više nego njegova zakonita ili žena sa kojom živi. On je živao sa Ivanom Bodrožić. Je to na što je nađeno u hotelu? U kući 200 metara dalje od porodične kuće i nemoj da se lažemo. On zna da ja znam da je to tako i ovde nema laganja, nema foliranja, nema ničega. Inače, našao je kao starletu ili šta god u Beču. Zaljubio se čovek i to je to, živo sa ženom. Nađena je u hotelu Hajat pod nerazjašnjenim okolnostima, on je tu bio, predozirana i tako dalje, svaljeno sve na nekog tamo tehničara koji je došao i pa kako došao taj tehničar? Tako što je koja je to priča koja je plasirana javnosti? Došao je tehničar zato što je ona njega pozvala, šta? A uveče, to je iste večeri, da se samo ne zaboravi, je bio dole u hotelu Hajat, bila je zabava koju je napravila Svetlana Ražnatović. Sad vi, ajde da tu pronađemo neke veze, jer stalno se pominju iste imena i večito se nešto gura ispod tepiha ili večito se spinuje da to nije tako.